da bi nahvatali evo ovakve male kedere za Bovonsko jezero koje inače nam služe za pecanje bandara, štuke, smuđa. Ima tu i lepih kedera, belica, ima svašta nečeg lepog. Pecamo ih na vodoravni, odnosno horizontalni čerenac, tako što bacimo čerenac u vodu, tamo gdje mislimo da su ribice, sačekamo koju sekundicu i, gledaj, sad baš nema ni jedna, neku sekundicu, ja ući ću da demonstriram, i onda vadimo kedere, evo. Znači, vadimo, ovo su sitni kederi za bandara, ali u principu tako hvatamo i krupnije za soma, za štuku, za smuđa, jer svaki keder nam treba, pošto planiramo da pecamo ono što radi, a ne znamo šta radi, tako da nosimo sve živo, ne svašta, nešto, nešto, svašta, za nešto, svašta. I tako. Idemo dalje? Idemo, idemo. Lov se nastavlja. Mislim da će da uvedu kao sportsku disciplinu bacanje čerenca. Ako uvedu, taj sam. Biću reprezentativac Srbije. Pastronjević u pastrnci, u lovu pastrnke na mušicu, a ja ću u bacanju čerenca. Udalj. I menjamo mesto. Našli smo sad 50 kedera, 30, ne znam ja. I menjamo mesto. A u potrazi smo i za pijavicama, vidjet ćemo. Evo, drugari, čekamo soma na Bovanskom jezeru, a pošto nismo uspjeli da nađemo pijavice u Boljevcu, sad ih tražimo na obali Bovanskog jezera. Sad je negde oko, nemam pojma, možda 10 sati, i vreme kada pijavica prilazi obali, znači iz jezera prilazi obali, da ko zna iz kojih razloga, što nama ide u prilog, znači mi ćemo da nju hvatamo, da bi je stavljeni na udicu da hvatamo soma. Sad ćemo da vidimo da li neka ima pored obale. Sad ćemo da vidimo, evo je prva. Evo je prva. Čekaj, s njim kako stoji to. Evo je prva. Eto kako ona izgleda. Evo, znači evo je prva pijavica. Znači evo, to je pijavica koja kad se ispruži ima preko 10 cm, znači. Jedna se kači na udici, vidjet ćete kasnije. Jedna se kači na udici, posle kad menjamo mamce, vidjet ćete. Jedna se kači na udici, s tim da se seku u krajevi, sve ćete to da vidite u sljedećem videu, ali evo kako izgleda pijavica. Idemo dalje, znači, niz obolu, tražeći pijavice. Sad ćemo da vidimo da li ima još neka. Opa, evo je još jedna koja beži, uporno beži, ali ne može da pobegne. Bežeća pijavica. Bežeća pijavica. Ovo je neka sredina. Sredina, znači za somo, evo je koliko, znači, ali tu sredinu uzde somo od 100 kila, znači, jer on, ljudi kače po 3-4 pijavica, nema potrebe za kačenje 3-4 pijavica, zato što pijavice ne idu u jatu od 5-6 komada, znači pijavica je jedinka, znači kreće se sama po sebi, znači koliki god da je som, on uzima jednu pijavicu, znači dovoljno je kačenje jedne pijavice. Hajde eventualno dve zbog vibracije, zbog ovo ono, ali preko toga je nepotrebno, znači stvarno je nepotrebno kačenje, znači jedna do dve pijavice je dovoljno za pecanje bilo koje veličine soma. Opa, evo još jedan komad. Krupne pijavice. Ali baš krupne. Uhvatila se na moj prst i pokušava da se... Pogledajte koja je to pijavica. Ugasi tvoju lampu po meni. Pogledajte koliko je to pijavica. Znači, uhvatila se... Pogledajte vi to. Cela ruka. Znači, to je pijavica od 15 cm. Izuzetan primjerak. Izuzetan, znači. Ovo je pravi somaroški primjerak. Evo je ovdje jedna. Evo je pijavica. Znači, op, zamora da nam pobegne. Evo je, znači, ovo je prevelik primjerak pijavice. Ovo se lepi na moj prst. Znači, ovo je mamak za soma na svim vodama. Znači, na svim zatvorenim, otvorena Dunav, sva jezera, Morava,
Znači, pogledajte koliko je ona, znači. Pogledajte ovo. Znači, to ni jedan som ne može da odoli. Pogledajte koliko je to, znači. To je ekstremno velika, velika pijavica. I, opa, pada. Beži. I stavljamo je u flašu sa ostalim pijavicama, a poslije ćete da vidite šta smo uhvatili za nekih 15 minuta lova. Idemo dalje, Zoki. Ne znam. Ne znam, ne vidim ni jednu. Tražimo, tražimo. Evo je, evo je. Vidite, dragi drugari, pogledajte, ona je krenula negde na svoje putešestvije, ali mi smo je presreli, znači pogledajte, to je izuzetan, znači, primjerak pijavice. Ovo, za ovo plaču somaroši, na primjer, u nekim mjestima gde ne mogu sebi priuštiti to. Pogledajte koja je to pijavica. Znači, to je izuzetan primjerak pijavice. Eto, to je to, pogledajte koliko je ona. Otvori mi Zoki flašu, molim te da... Da ispakujem. Pogledajte. Razmak između prve i druge je minut možda. Ali eto, zatvori, molim te. Čekaj. To je to, idemo dalje. Tražimo dalje. Ovo ćemo da li ima negdje? A ne znam, čekaj da vidim. Evo je, da kopiš. De. Tu, nosi sve. Vadi sve. Ej, vadim. Vadim sve, ali pobeže. Nema veze, pobeže nam. Jedna nam pobeže. Nema veze, drugari. I kad jedna pobegne, znajte da uvek druga dođe na njeno mesto. Ona dođe kao žene, pijavica kao žena. Dođe, da. Uvek dođe neka. Evo, nastavi da snimaš, sad ćemo da vidimo drugu. Aj, gledajte, ja čekaj da se ovdje razbistri voda, možda je vidimo. Možda je vidiš. A možda je ne vidiš. Ja ću da idem dalje. Ali mislim da ću... Da ćemo... Da nađemo opet neku. Kao i do sad. Popiše me, idem. Mislim, našli smo 15, tak što ne bi našli. I još. Jezda nam ne treba, ali treba komšijama našim, somarošima. Zoki, evo je ovdje, snimaj. Ne snimaj, dođi, ne snimaj. Evo, možete da vidite, dragi drugari, dve pijavice. Koje one je na vogme, na... Na puža. Na puža. Skupili su se na puža, znači evo je prva. Pridrži mi lampu. Evo je prva, došli su da jedu puža, je mrtvog puža, i evo je druga. Znači, pošto su oni lešinari, u prirodi su lešinari, to su lešinari. One su lešinari i ovaj, kako se zovu bre, ovi kao krpelji i ovo, kako se zovu? Kropije. Lešinari i... Jao bre! Evo, dve pijavice, znači na jednom mjestu. I to velike. Jao, kako se zove to? Dobro posao kad se sjetiš. Da, kad se sjetim reći ću... Daj mi lampu da vidim, možda vamo ima neka. Dosta sad imamo, a? Koliko imamo, daj da imamo. No, ne znam, ja mislim da imamo. Evo još jedna. Evo još jedna. Jeste sitna, ali da ti kažem, Zoki, ova mala som ne bira kad ćeš. E, oću ovu, som ne nosi pantljiku, znači oni jede, znači. I ovu sitnu hoće samo 100 kila da uzmem, znači, nije bitno. To je to. Imamo, do sad koliko imamo, imamo, brate, mislim ako zasvetliš ovdje da ima još jedna. Nije tačno. Zajebe se. Evo, do sad možete da snimite, dragi drugari. Evo, ovdje ima 15 pijavica. Dovoljno nam.
Pa dovoljno je za 15 udarca ozbiljnih somova, znači. Dobro. Neki ljudi, verujte mi, znači ljudi negde kupuju, u Beogradu kupuju pijavice. A dovoljno je da izađu na vodu i da, da potraže, da potraže na ovaj način kao što smo mi. Znači, evo vidite kako je ovaj ovde priobalje. Znači, ide reka, jezero, pa trava, pa zemlja. Znači, dovoljno je da se promuvaju ovim, ovim letnjim, letnjim vremenima, dovoljno je da se promuvaju, znači, pored vode? Pored vode, da, u neko vreme, 10 sati, nekih pola 11 uveče, da se promuvaju i pijavice će same da izađu i da se nahvataju, bolje ne da ih plaćaju 50 dinara tamo, nemam pojma, ili već koliko koštaju ispod, ispod Pančevačkog mosta. Ne sad da ja ispada da kvarim posao ljudima, ali i sam, i sam, samo hvatanje mamaca je doživljaj za sebe. Znači, mi imamo ovde pijavica i više nego dovoljno za večeras, tako da ćemo da damo komšijama koji čekaju soma, soma ispod, ispod nas. Tako da, evo još jedno, dok mi pričamo, evo, izašla je pijavica. Evo. I to pijavica, brate. Pogledaj koliko pijavica. Znači, što više pričamo, više pijavice izlaze. Pa, otprilike. Znači, evo, pijavica koliko hoćeš. Samo je, dobro. Nekom je lakše da izvadi 50 dinara i da plati, nekom je lepše da potraži, ali sve u svemu, pijavice se nalaze u ovakvom terenu. Evo, možete da snimite, znači, obala jezera, trava, i tu već ide zemlja. Tako i na Savi i na Dunavu, znači svugde u ovim sparnim vremenima, svugde je tako, znači svugde se tako lovi pijavica i tu nema, nema šta više da se priča. Kraj.